Idemo po šumsko pile. Sad ćemo da... De? Aha, taj, ali ono staro tu. Pa nema veze, ću da uzmemo malo, čisto da ponesem sa sobom. To je već neko bio da je uzao. S ove strane. Nema veze, evo ti nož uzmiti. Da mogu da snimam, pa da mogu da padnem ovdje. A, baš je lepo. Ajde, evo ti nož. Da sečeš malo. A uzu si nož. Pa da li samo tu ima? Pa nema veze, uzmi da ponesem sa sobom malo. Evo ga gore, vidi kako je lepo ovaj. Ali je mnogo visoko ovdje. Evo. Ovo, pa on je pun, gledaj, skroz do gore. Ali... To je... Pa nema veze, me, kad bi mogao da mi skineš, ako je star, da ponesem samo sa sobom. Znači, to je to. Da li možeš, a? Ne možeš, nekako ne. Čekaj da ti pomognu. Dobro. Dosta. Dosta. Nema veze, čisto...